Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj specijalan video gde imam veliku čast i zadovoljstvo da razgovaram sa doktorom, profesorom Alekom Račićem, koji me je uduševio u jednom videu koji sam gledala ovih dana mnogo puta, uvek gledam, ali koji je dao vezano za sadašnju situaciju u svetu i za novi svetski poredak. Profesore, dobrodošli u ovaj video. Kako ste danas? Dobro, bolje vas našli. Da. Kao što sam rekla, oduševila sam se, ja znam da vi dobro poznajete Rusiju. Mislim da ste dobili neku nagradu, priznanje. Možete više da nam kažete o tome od ruskog naroda i od Rusije. Pa da počnemo na tu temu o novom svetskom poretku, da nam kažete šta nas čeka, šta vi mislite i kakva je situacija uopšte o tome. Pa jeste, 2017. godine je bio jubilarni sveslovenski sabor u Moskvi i Petrogradu, nekada u našoj istoriji, on bio poznat po tome što je Laza Kostić išao tamo pa je dobio neko priznanje. Ovo je sada bilo organizovano od strane Ruske federacije, tako da su Sergej Baburin i Oleg Platonov organizovali taj sveslovenski sabor i meni je zadata tema da ja pričam o posledicama NATO bombardovanja. I onda ja to kad sam izložio, nije ta nagrada bila planirana za mene uopšte, ja sam dobio recimo ikonu sa posvetom ruskog patrijarha Kirila, tako više nekako crkvena ta priznanja. Međutim, posle tog mog izlaganja tamo, onda mi je direktno na saboru ta neka paketa otkucana i dodeljena, znam da je potpisalo nekoliko potpisnika, i u samom tom svom izlaganju bio sam malo oštri nego što je to ovako uobičajeno, gde sam rekao da je bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine bila najveća sramota ruske vojske. I sećam se da je pukovnik Satkov bio moderator te sesije, međutim on me podržao. Znači, tada je bilo u ruskoj vojsci oni koji se nisu slagali sa predsednikom Jelcinom. Ali, eto, u suštini je reč o tome da sam ja tamo dobro prošao i da onako hteo sam na neki način da im stavim do znanja, ako opet dođe do nečega, nemojte opet da nas izdate. Nešto u tom smislu sam hteo da im kažem, međutim, dobio sam čvrsto uveravanje da ovog puta će morati da se promeni ceo taj svetski poredak, gde taj New World Order mora da doživi krah. I vidite da se to sad trenutno u svetu dešava. Taj anglosaksonski lobby uopšte ne kontroliše evroazijski prostor, niti daleki istok, dakle to vam je tamo prilike negde 5 milijardi ljudi na planeti van njihove kontrole, što nikada ranije nije bisni bilo je u vreme Sovjetskog saveza, a sada se to ponovo vraća, ta blokovska podela. I ja lično mislim da je to za čovečanstvo najbolje. Da jednostavno države treba da se odluče kom će bloku da pripadaju i da dođe ono vreme hladnog rata, jer vidite da u vreme hladnog rata nije bila ispaljena nijedna raketa. Nekako je čovečanstvo 40 godina ipak živelo mirno. Dakle, ne može se tako izvršiti ta globalizacija bez posledica, jer se veliki narodi bune, pre svega Rusija, Kina, Indija. Oni su međusobno sad napravili savez koji je trenutno najjači na svetu i mislim da tu treba sad da se sedne za sto posle svega ovo i da se napravi nova podela sveta. I sad to je pitanje gde ćemo mi da pripadamo. Jer mi kao Srbija po mapi pripadamo zapadu. I tu je jedina šansa ovo što rade Mađari. Mađari nikako to više neće. Posle migrantske krize Orban je suspendovao ne samo Schengen, Schengen suspendovao odmah, ali i druge neke propise Evropske unije suspendovao na teritoriji Mađarske, tako da je maltene vratio one stare mađarske zakone. I tu se vidi da jednostavno njima više ne odgovara pripadnost Evropskoj uniji, jer ne mogu da opstanu. E sad, da li im odgovara pripadnost NATO, ne verujem ni to, jer to ovi pokušaju da objasne da mora sve da ide u paketu. I eto, mi imamo primjer u našem bliskom okruženju, komšija naših i prijatelja, koji jednostavno se okreću potpuno zemljama tog Varšavskog pakta. Pa je Slovačka skoro davala te izjave, a šlag na torti je bila izjava predsednika Putina da on želi da se Bugarska i Rumunija izopšte iz NATO saveza. Dakle, tu se sad dešava nešto
gde se jedna široka transverzala otvara ka Srbiji i gde je naša šansa velika. Znači, nama je jasno da mi baš ne možemo, evo ja u pokretu srpske sabornosti sam zajedno sa rukovodstvom insistirao da, pošto smo mi u programu imali vojno-političku neutralnost Srbije, ali ja sam insistirao posle događaja u Ukrajini da se glasa o tome, vidim da je mnogo sve više proruski nastrojenih u našem pokretu. Ajde, ako hoćete da to izmenimo, da bude za ODKB, Savez i Evroazijsku uniju. I to je prošlo na glasanje, tako da smo mi to izmenili u programu. Naravno, to neće tako brzo da ide, možda nekad u budućnosti se to i desi, ali jednostavno da bi se odupro uticaju tih zapadnih ambasada po Beogradu, vi morate da nekako okrenete i svoje tendencije ka istoku, jer je tamo više šansi za nas, kad već imamo te veze sa Rusijom. Vidite, na primer, da države koje su bivše republike Jugoslavije imaju velikih problema sada kada je nastao rat u Ukrajini. Na području Ukrajine oko 2000 otišlo se bori na strani Ukrajine, a predsednik Milanović je rekao da ni jedan hrvatski vojnik neće otići. I sad onda ne znamo ko tu laže. Da. Dakle, veliki su problemi nastali i onda jednostavno je ta vojna neutralnost bila najbolja za ovaj moment, dokad traju ratna dejstva, a sad pošto su već u zalasku, vidi se šta će to da bude, da će Rusija tu da podeli Ukrajinu ako ona hoće, neće tu smeti Zapad da se meša uopšte, onda je vreme da se prikloniš onome ko ti je jači, a u stvari je bliži. Jer je ovde jasno da Evropa neće moći ništa da uradi protiv Rusije, šta god da su uveli, sve im se obilo glavu. Uvedu im sankcije, osmrzavaju se zimi, nemaju gasa. Znači, šta god da urade protiv Ruske federacije, obije se Evropi u glavu. Da li mislite da je ovo pokušaj, i verovatno će se to desiti, uništavanje Evropske unije od strane Amerike? Od strane Engleske. Pazite, Amerika je... njoj nije odgovarala jaka Evropska unija, to je tačno. Jer je to jedno onda veliko moćno tržište, evro je jači bio od dolara. Međutim, nisu se oni to toliko time bavili dok su Englezi bili u Evropskoj uniji. Da. E onda kako je Engleska izašla iz Evropske unije, nemaju kontrolu. Oni su radili sve preko Engleza kontrolu Evropske unije. Sada je došlo do toga da oni žele potpuno rastakanje Evropske unije, to je sada na zemljama Evropske unije šta će da urade. Za Nemačku je najbolje da naprave savez sa Rusijom. Mnogo je čudna, volila bih da čujem vaše mišljenje o tome, mnogo je čudna trenutno ta uloga Nemačke u ovoj situaciji, zar ne? Pa oni su svesni da je njima najbolji savez sa Rusijom, jer oni taj najbolji savez nikad u svojoj istoriji nisu probali. Jesu ono Hitler i Stalin što su potpisivali, jer to je smešno, odmah posle par godina izbio rat. Međutim, oni nikada suštinski nisu probali taj savez, jer anglosaksonski taj lobby to nije dozvoljavao. A taj savez je najbolje moguće rešenje, pre svega za Nemačku. Rusija može lako ovamo se okne Kini, Indiji, baš ih briga. Ali kad je Evropa u pitanju i za Rusiju, je najbolje da je sa Nemačkom napravila savez. E sad, ako do tog saveza dođe, bit će mirna Evropa. Međutim, vidite koliko se tu zabadaju klinovi u točkove tim raznim nemačkim partijama koje jesu za taj savez, one nikako da dođu na vlast. Uvek se podmetnu neki koji su pro-NATO i pro-zapadno orijentisani, koji jednostavno kroz ta rešenja vlade Nemačke neće da sprovedu to približavanje Rusiji. Najbliži je Rusiji bio Gerhard Šreder, ali on opet nije popularan, jer je učestvovao u bombardovanju protiv nas i tako, šta znam. Mnogi su tu u Nemačkoj sada pokrenuti zamajci kako da se miniraju svi ti ljudi koji su proruski nastrojeni i čak se pojavljuju vesti da njih sve kontroliše Putin, zato što je on bio šef KGB-a u istočnoj Nemačkoj. I da su to sve političari koje je on programirao na vreme. Međutim, to nije tačno, on je davno bio tamo, pre 25 godina. Nije to baš tako bilo. Nisu oni bili aktuelni u to vreme. Mislim, moguće da postoje neki programi koji su stari četvrt veka, ali ipak ako se setimo nekako tih perioda, nije tad bilo ni reči o više stranači u istočnoj Nemačkoj, a kamoli o tome da je moglo da se formira, šta je znam, 5-6 nekih kvalitetnih političkih lidera koje će oni danas da upotrebe.
U suštini je problem Nemačke što jednostavno nije jedinstvena u tom stavu da je njima jedini spas da se vežu za Rusiju. Jer kad bi tu bilo neko političko jedinstvo, odmah bi oni lakše sve i odmah bi prestali problemi. Sad tu ima problem Francuske, jer se sa Francuskom ne zna šta će se sa njima. Zato oni pokušavaju da Makrona naprave kao nekog evropskog lidera koji bi očuvao tu evropsku zajednicu, ali je sve više zemalja kojima ne odgovaraju ti. Pazite, Španiji recimo nikako ne odgovara ono što su pokušali da urade u Kataloniji. Pa je onda španski kralj zavrnuo i morali su da mu izruče onog čoveka što je bio u Kataloniji vođa pobune za odvajanje Katalonije u Španiji. Inače, ne znam kako bi se i sa Španijom završilo. Jer izbijanje tih sukoba sporadično po Evropi, to je američko delo. Dakle, oni kad neko neće da sluša njih, oni odmah naprave sukobe unutrašnje i na taj način kontrolišu države i putem ucene. Ako nećeš da slušaš, onda ćeš imati sukob na svojoj teritoriji. Da. Verovatno da je Angela Merkel ostala, da je trenutno na vlasti, da se to ne bi desilo, jer videlo se kad je ovaj nemački kancelor otišao kod Bajdena, istog momenta je promenio stav i isključio gas Putinu. Pa da, pa dobro, Angela Merkel je imala ozbiljnu strukturu, samo što je i ona prisluškivana. I da. Nemcima se jednostavno posle Drugog svetskog rata dozvoljava im se da rade samo ono što ne može da ugrozi američki i engleski interes. A ostalo što ide u sklopu američkih i engleskih interesa im se naređuje da rade. Tako da taj njihov status se nije promenio. Isto je bilo sa istočnom Nemačkom dok je postojala. Dakle, tu su Rusi potpuno kontrolu države. E sada, trebalo bi da se čitava Nemačka jednostavno okrene Rusima na onaj način kao što je bila istočna Nemačka. Dakle, oni to nisu probali. Jednostavno, kroz njihovu istoriju je taj život u istočnoj Nemačkoj prikazan kao život maltene u koncentracionom logoru gde su Rusi njih mučili, maltretirali, a to sve nije baš bilo tako. Jeste. Znate, po sportskim uspesima, na primjer, nekada istočna Nemačka bila uspešnija od zapadne, pa mnogo je tu bilo pozitivnih stvari koje su se desile u tom DDR-u, tako se on zvao, a koje sad žele da se prikažu kao negativne, ali sad je već daleko od tog vremena, 30 i više godina prošlo. Da, htjela sam da vas pitam šta možemo da kažemo o toj rusofobiji, srbofobiji i koliko mislite da to može da ošteti uopšte Rusiju i u narednom periodu, narednih 15-20 godina, jer ceo svet je u stvari protiv Rusije trenutno. Ja koliko vidim izveštaje, koji ovdje su totalno lažni izveštaji, sve je montirano, ne možemo da vidimo ništa. U principu da Rusija u Ukrajini je ratuje sa cijelim svetom, u stvari sa NATO-om. Da, to je rat između NATO i Rusije u Ukrajini, to je tačno. Jer tamo su plaćeni, evo ja sam znao da je samo iz Hrvatske 2000 tih Ustaša otišlo. Odakle, sa Rusijom tamo, oni su im 13 bioloških laboratorija uništili, odakle su pušteni ovi virusi kojima je izazvana ova pandemija. Mi smo pričali o tome u prethodnoj emisiji. Dakle, sve su razgolitili te njihova zla delovanja i ostalo je još jedino da se taj mainstream medija napravi tako da govori istinu narodu. I to je onaj najteži deo, pošto se ukida i Russia Today i svi izveštaji iz Rusije se spinuju i internet se ukida, a jednostavno je pokazna operacija u pitanju gde Rusi kada urade nešto u Ukrajini vojno, oni dođu s njime kamerama i pokažu narodu. Tu nema laži, nema prevare. No. A sa zapada stižu samo priče. U budućnosti će se države determinisati tako da li će da se priklone istini ili neće. Kod nas u Srbiji je šareno. Znači ima i zapadnih i ruskih izveštaja. U Mađarskoj je već više proruska situacija. Mislim da
će biti ključno da se narodu prikaže istina, šta se to zaista desilo u Ukrajini, a što je spremano nekih deseta godina od Majdana od 2012. godine, znači čitavih 10 godina se ta situacija spremala i da sada Rusi jednom kada raščiste taj teren tamo, to tamo više nema Zapad šta da traži. Da. Ali postoji opasnost da će tražiti u nekim drugim zemljama, pa može da već sledeća koja je na udaru smo tu mi, Bosna i Hercegovina, Kosovo i Metohija, gde imaju svoje trujene, biti razulareni. Znači, mislite da će ipak da bude nekog efekta i kod nas? Halo? Pa kod nas vidite da su prisutne trupe ovde. Kod nas su prisutne i u Bosni i Hercegovini, na Kosovo i Metohiji su prisutne NATO trupe. I to je jedan ovako veliki problem. Da. Jer ne znamo kako će naređenje da dobiju. Znači, da. Ovde naše vlasti su svašta potpisivale. Imate recimo sporazum iz 2005. godine koji je potpisao Vuk Drašković kada je bio ministar inostranih poslova, koji se zove Otvoreno nebo, dakle da se vrši slobodan prelet aviona, ko znaš, tamo oni sve sipaju. Dakle, potpuno je jedno stanje, onako nije baš potpuna okupacija, ali je onako vrlo blizu okupacije, to što se tiče Srbije. Crna Gora ušla u NATO, znači okruženi ste sa svih strana. Naše velike šanse su ovo što se dešava u Mađarskoj, pa i ovamo Rumunije i Bugarska, ako su oni okrenu ka Rusima, Rusi sigurno tamo imaju mogućnosti je delo, jer su to zemlje bivšeg Varšavskog pakta. Da. Kažu da NATO je došlo do raspadanja pre ovog rata u Ukrajini. Međutim, sada videli smo šta se desilo ono u Varšavi, da je tamo bio Biden, sastanak taj, i kaže da nikada nisu bili jedinstveniji nego sada. Da li je moguće da je ovaj rat u Ukrajini u stvari sjedinio NATO i napravio jaču silu nego što jeste, jer svi su očekivali da će NATO da se raspadne? Pa zato što je prvi Trump to pokrenuo. Sećate se kad je Trump bio predsjednik Amerike, on je rekao zašto da idu američki vojnici da ginu za džabe. Vi ako hoćete da... I onda je opisivao da je viđao majke tih vojnika koja dočeka sanduk, pa padne preko sanduka, pa plače, pa... A zašto to? I onda navede razloge tamo zbog nekih problema koje imaju neke druge zemlje. Zato uopšte nema nikakve potrebe da se radi, a u krajnjem liniji, ako već hoćete američku vojsku, vi za to morate da platite. Dakle, on se ponašao kao privatnik. Jer je smatrao da američka vojska ima druge stvari koje može da radi. Treba da obezbeđuje, recimo, granicu prema Meksiku. To je ogromna granica, da napravi onaj zid i da tu budu graničari njihovi koji su potpuno... Jer rangeri to ne mogu da rade, njih je mali broj. Granica je nezaštićena, on je gledao da se maltene hermetički zatvori prema jugu. I onda je davao primere šta bi sve mogla da radi američka vojska umesto da učestvuje u budalaštinama širom sveta. Tako da je to, taj raspad počeo Trumpa. Onda imali ste slučaj da je prilikom intervencije u Siriji Angela Merkel nije dala da lete nemački avion. Znači, leteli su francuski, engleski i američki. Tako da je sve išlo ka tome da zaista je NATO u jednoj vrsti raspada i puno je zemalja gde ima veliki otpor prema tome što su te zemlje u NATO, kao što je Slovačka, kao što je Crna Gora, recimo, ovi ljudi koji su osvojili vlast 30. augusta su bili izraziti anti-NATO, anti-NATO stava Demokratski front, Zdravko Krivokapić, ovaj. Sad se to tamo u Crnoj Gori poremetilo, to su sve obaveštajne akcije NATO, jer NATO gleda kako će da vlati Mila Đukanovića na vlast koji je njihov čovjek. E tako vam i u drugim državama, taj primjer što sam dao za Crnu Goru je i u drugim državama, ali to znači da svugde ima probleme, da je svugde veliki otpor prema NATO, kao što je u Crnoj Gori, tako i u Slovačkoj, tako i svugde, jer posebno u slovenskim zemljama je jaka anti-NATO kampanja kod svih Slovena, zato što se vidi da NATO hoće njih da natera da ratuju sa Rusijom. Znači, oni su zamislili da 150.000 miliona ovih drugih Slovena, u koje spadamo i mi, treba da napadne 150 miliona Rusa i da se tako međusobno ispreme. Eto, to je njihova taktika i iz toga se vidi da NATO savez uopšte ne misli dobro ovim drugim slovenskim narodima, nego da isto kao i njima želi istrebljenje i da ih upotrebi da ratuje umesto njih, kao topovsko meso. Yes.
I gledam danas jedan video, pre nego što smo počeli da pričamo, Biden govori o ratu, o bombardovanju Srbije. I koja je to mržnja? Je li to mržnja prema pravoslavlju? Ja mislim da je to mržnja prema pravoslavlju, lično, ne znam šta vi mislite o tome. I prema ruskom narodu i prema srpskom narodu, to je neverovatno. Kaže on, idite tamo i stavite taj narod u kavez. Ne, ne, drugo je to nešto. U to vreme je Miloševićev režim jako smetao Amerikancima jer je usporio njihovo napredovanje prema Rusiji. I oni su pokušavali preko raznih izbora, slali su ovde onog Milana Panića iz Amerike da bude predsednički kandidat i sve, pokušavali su da promene tu vlast i nisu uspeli, a njihovi planovi su bili poremećeni. Dakle, oni to gledaju samo pragmatično kroz zaradu. E onda su stvrdili jednu činjenicu, pogotovo Madeleine Albright i Wesley Clark su tu bili onako... uhvatili su se za rudna bogatstva Kosova i Metohije. I njihov pravi razlog za bombardovanje bio isključivo finansijske prirode. Baš njih briga za prava Albanaca i sve. Kad bi mogli da ih očiste, sve vrlo rado bi uradili. I to se vidi prema tome što je odmah posle bombardovanja Wesley Clark skinuo uniformu i Madeleine Albright izašla iz diplomatije i svako je imao svoj rudnik za eksploataciju na Kosovu i Metohiji. Znači, bavili su se biznisom. E isto iz tih razloga i Biden jako mrzeo naš narod i naše rukovodstvo zato što im je poremetio planove za dalje napredak ka Rusiji i ogromne biznis planove. Oni su tražili, recimo, koncesiju na Drinu od Miloševića, pa on to nije dao, pa banke nije hteo njihove da uvodi, pa tako. Svakakve nekakve stvari koje su druge Jugoslovenske republike, Hrvatska, Slovenija, sve odmah dale i pristale, mi nismo i zato smo tako i prošli. Naravno, tu se sad postavlja pitanje da li smo mi smeli da imamo rukovodstvo koje vas ukobi sa celim svetom. Znate, mi smo mala zemlja, očigledno da je bilo i nekih drugih načina i ustupaka koji su mogli da se urade da izbegnemo to što nas je snašlo, jer ovde je narod bombardovan municijom sa osiromašenim uranijom i plutonijskim penetratorima koji daje daleko sežne posledice. Svi imamo pozdravlje posledice od toga što se desilo. To je trebalo na sve načine sprečiti. Ne treba biti bandoglavi rodoljub, nego ići pragmatično u to šta može da dovede do biološkog i duhovnog očuvanja naroda. E sad, u nekom narednom periodu ovde sada je druga situacija, zato što je u ono vreme Rusija bila slaba i vi niste imali kome da se priklonite. Dakle, ono recimo što radi sada Vučićeva vlast, to podrepaštvo i to, to je trebalo ta 99. da se radi, a sad bi moglo malo kuražnije da se okrene prema Rusiji. Dakle, sve nekako kontra nam se desi ovde, ti lideri kroz našu istoriju, sve u poremećenom nizu se javljaju. Sad je vreme za neko ko je ranije bio, a ranije je bilo vreme za neko ko je sada. Dakle, neverovatno koliko nemamo sreće sa tim našim rukovodstvom. Da. Znači, smatrate da treba da se napravi taj novi svetski poredak, da bude, postoji istok i da postoji zapad. Istok, yes. Istok bi bila Rusija, Kina, Indija, ne znam ko bi još se tu uključio. I ko hoće još sa njima, pa to su otprilike sve zemlje bivšeg Sovjetskog saveza i Varšavskog pakta. E sad, u tim nekim podelama, vi se sećate, Jugoslavija je bila kao tampon zona u vreme Tita, ona je bila onako, taj blok nesvrstanih neće moći da se obnovi, tu će biti isključivo ta podela i tu je sada onako opet postoji razlika između Hrvatske i Slovenije s jedne strane koja će sigurno biti u tom zapadnom bloku i nas drugih koji ne bismo to da radimo. Ukoliko bi slučajno Mađarska, Bugarska i Rumunija prišle Rusima, onda je i nama tamo mesto. Da. Ja mislim da će na kraju tako nešto se desiti. Mm. To bi bilo, mislim, verovatno spas za čovečanstvo. Da. Jer oni su toliko krenuli da oslabe Rusiju. Znate šta, interesuje me, najnovija informacija ovog jutra piše, oni imaju sada, Rusija i Ukrajina imaju neke mirovne pregovore trenutno u Turskoj, ali kažu da je ovde javljaju da je Putin izgubio rat i da povlači svoje snage.
što ja ne mogu da verujem da je jedna takva sila izgubila rat. To danas javljaju da Putin se povlači iz Kijeva, Putin se povlači iz svih gradova i da je izgubio rat, da je mnogo ljudi poginulo, mnogo vojske. Da li je to dezinformacija ili vi mislite da je to stvarno tako? Ma ne, nije o tome reč, nego je on, onaj deo Ukrajine do Dnjepra, Dnjepra kao prirodne granice, to će on na neki način da pripoji Rusiji, koji će način da bude, ne znam. Zato se i borio za Mariupolje, te gradove koji su sa te strane reke Dnjepra. Dakle, on gleda da to bude prirodna granica i to će vjerojatno se zove Novorusija, ne znam ja već kako, uglavnom tu su i ove republike Donjeck, Lugansk, to koji su se već odvojili. Šta će sa zapadnom Ukrajinom da bude, ne znam, ali ima mnogo zemalja koje tu ima pretenzije. Pazite, Mađarska ima pretenzije na Zakarpatije, jer je Stalin 45. to njima oduzeo. A onda Belorusija hoće čitav onaj prostor oko Černobila da zauzme, jer tu jeste više belorusko stanovništvo, i da nema više problema sa tim područjima oko nuklearne elektrane, da će neko dignu azbe, da li neće. To bi Lukašenko vrlo rado uzeo. Poljska ima ozbiljne pretenzije u zapadnoj Ukrajini, sve do grada Lavova, jer to nekada bila njihova istorijska zemlja. Njima je to Lenin tamo pripojio, ne znam ko beše oduzeo od Poljske. Tako da tu za zapadni deo Ukrajine ima više pretendenata. I ukoliko se Rusija bude sve pitala, ona će na taj način da podmiti te svoje prijatelje sa njihovog zapada, da ih privoli tako što će im davati delove Ukrajine. A opet, može da se desi, to je ukoliko se ne bude postigao dogovor sa NATO-om i Zapadom. A ukoliko se postigne dogovor sa NATO-om i Zapadom, ovaj deo Ukrajine od Dnjepra na istoku će biti potpuno maltene kao deo Rusije, a u konfederalnom odnosu sa onim zapadnim delom Ukrajine. Tako će napraviti neku konfederaciju da svima odgovara i otuda će posle svi pričati mi smo pobedili. Svako će tu da bude pobednik. Tako evo ovdje da se pričaju da je izgubio rat Putin, da se povlači, da se predaje. Danas pišu, ovih dana pišu. Mislim, ja ne mogu da verujem da jedna takva sila može da izgubi rat. Mada se oni borili Ukrajinu. To je smešno, za pola Ukrajine je osvojio za 3 nedelje. Nema govora o tome, to je ogromna zemlja. Ne bi 4 miliona ljudi napustilo Ukrajinu da nije bilo ozbiljnih ratnih dejstava, nego je suština da je tu mnogo stvari razotkriveno. Oni su 13 biolaboratorija sa raketama Iskander uništili. Dakle, potpuno do temelja, i onda je objašnjava njihov general, mi ne znamo kakve su sve laboratorijske viruse, bilo potpuno sravnjeno sa zemljom, ispod zemlje, da ne bi slučajno neki virus se raširio da pobije ljude. Da. Pa ono Zmijsko ostrvo u delti Dunava, koje je potpuno na zapadu, dakle to su sve razorili isto, jer je tu bila jedna od najvećih tih laboratorija za puštanje tih bioloških oružja u populaciju. Dakle, razne stvari su razotkrili Rusi, trgovina organa, pa neke podzemne objekte silne koje je gradio NATO savez kao infrastrukturu, sve za rat sa Rusijom. I ovo je očigledno bio poslednji moment kada su oni ušli u rat, jer bila jedna pobuna među generalima ruskim pre mesec dana, gde su generali Ivašov i drugi ruski generali tražili da ukoliko Putin momentalno ne krene u sukob, da podnese ostavku. Međutim, on je posle 2 dana ušao u ratna dejstva i onda je ta peticija stavljena ad acta. Tako da je ruskoj vojsci bilo jasno šta se tu dešava. Jednostavno, kada dođu na terenu, da su trebali im dokazi da pokažu svetu. I oni su pokazali, ali medije seku te izveštaje i vi ne možete tu da dobijete šta se dešava. Ne, nema šanse. Mi nema šanse. A mi ovde i dobijamo neke informacije. Dakle, apsolutno ništa. Ništa o tome mi pojma nemamo. Bila je opasnost. Za celo čovečanstvo je bilo opasno šta se tamo sve radilo. Da li su to te sve laboratorije američke ili mislite da od nekih drugih zemalja? Sve su američke. Sve su američke. Pa ima i drugih zemalja, ali suštinski su sve američke. Američki laboratorije. Šta mislite, koliko će dugo ovaj rat još trajati ili će se to brzo završiti? I kakve, kako može to da afektuje Balkan i naše zemlje? Pa rekao sam vam, kad se završi to u Ukrajini, tamo gde su NATO trupe, te zemlje moraju biti jako oprezne.
mi imamo NATO trupe ovde na Kosovo i Metohiji i u Bosni i Hercegovini. Dakle, tu se nikad ne zna šta može da se desi. To su i onako baze koje su trebale da budu korišćene za odlazak vojske i opreme na istočni front, ako do tog fronta dođe. E sad, nadamo se da će taj front biti uskoro zatvoren. Da. Profesore Račiću, meni piše ovde da imam još 5 minuta, verovatno mi je Zoom ograničen. Hoću da vas pitam sada za izbore u Srbiji. Da li vi učestvujete na izborima, šta očekujete? Pa mi, profesor Nestorović, Ševarlić i ja smo bili formirali listu Srpske sabornosti, koja nije uspela da prikupi potpise. To je ovako jedna jako neobična situacija, samo profesor Nestorović je imao udruženje građana koje ima 214.000 ljudi. Prosto je neverovatno da nije skupno 10.000 potpisa. Ali bila su razna miniranja, jer nije ni vlasti ni opoziciji odgovaralo da mi učestvujemo na izborima. I onda kad smo videli da će doći do toga da to ne može tamo da se ispuni taj normativ, mi smo se dogovorili da podržimo Patriotski blok, gde su naše kolege lekari kojima njih 16 preti oduzimanje licencije jer su bili protiv pandemije, protiv pandemijskih mera, protiv kriznog štaba Ministarstva zdravlja. Dakle, ne možete da imate slobodnu volju i slobodno mišljenje u ovoj državi. Onda je prosto bi bilo sramota da Nestorović i ja njih ne podržimo. Tako da smo mi podržali taj Patriotski blok, bili smo na završnoj konvenciji, neke emisije su bile u toku i sada eto, nadamo se da će bar te naše kolege moći u Skupštini da imaju neki glas, da iznesu sve javno, jer opasnost je da kad se završi ovo Ukrajine na jesen, ovi opet krenu sa onim pandemijskim merama. Da, to je moguće, svi kažu od jeseni ponovo, ali kažu da nam najviše preti glad, jer kažu Rusija i Ukrajina hrane pšenicom i drugim proizvodima ceo svet. Pa zato treba ovaj rat da se završi što pre, jer 2-3 meseca rata nije strašno, ali ako potraje godinu dana, bit će problem. Biće problem, da. Dobro, ja se nadam da će ovo da se završi do Uskrsa. Do Uskrsa, ja. Profesore, hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Vidimo se u nekom sledećem. U nekom sledećem i vidimo se u Srbiji uskoro kada dođem da vas nađem u Beogradu da snimimo video uživo. Može, dogovorim. I da vas upoznam. Želim vam sreću na izborima i da se nadamo da se ovaj rat što pre završi i da ima što manje posledice po svet, ali više stvarno ja ne mogu da podnesem. Vi nemate pojma kako je teško živeti na zapadu kada ste blokirani od svih mogućih informacija da uopšte ne znate šta je istina. Da, jasno mi je, vaša muka je teška. Teško, verujte mi. To je neverovatno. Vesti su 24/7, ali sve vesti samo govore o tome kako protiv Rusije, protiv svih, protiv Rusije, protiv Putina, protiv... Nije lako. Pa, nadam se da će se to izmeniti. Pa ja se nadam, međutim, ne verujem da će se izmeniti, vidite u kom pravcu ide Velika Britanija. Oni su izašli iz Evropske unije, ne znam šta će biti, ali uopšte ne vidim ništa dobro u svemu ovome. Nadam se da će ruski narod da preživi ovo i da neće da ih te sankcije toliko unište. Neće, imaju oni, jer oni imaju sankcije samo sa zapada, na istoku su potpuno otvoreni prema Kini i prema Indiji. Da, verovatno Kina im pomaže u ovom trenutku ili ne, možda se Kina boji da im pomaže. Ne, oni imaju normalnu saradnju i sve azijske zemlje imaju normalnu saradnju s Rusijom, nema nikakvih sankcija na istoku i na jugu Rusije, samo su ovamo na zapadu sankcije. Hvala vam najljepše, vidimo se u nekom sledećem videu, da pričamo o nečem drugom. Evo jedan minut, ne znam zašto mi je ograničio to sada, verovatno ima ograničenje Zoom. Pa hvala vam najljepše, želim vam puno uspeha u svemu, da se vidimo uskoro ponovo. Hvala.
Hvala, prijatno. Ajde, prijatno, doviđenja. Prijatno.